studiranja bili su fenomenalni, verujem da su i danas takvi. Univerzitet u Erfurtu, jedan manji univerzitet, rekla bih, pogotovo na katedri za pravoslavno hrišćanstvo. Ne samo moj mentor, već i svi profesori koji su mi predavali, uvek su imali vremena za mene. Ne samo za mene, za sve studente. Što se tiče odnosa sa profesorima, ja sam veoma zadovoljna njime, naročito saradnju sa svojom mentorkom Charlotte Klong, koja je zaista bila divna i dosta mi pomogla najviše tog master rada, ali generalno. Atmosfera je prilično opuštena, studije su u neku ruku i lakše nego ovde, u mom slučaju na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu bila, jer su bile organizovanije. Što se studija tiče, ja sam veoma zadovoljna načinom koji su odvijale studije. Očekivala sam iskreno da kažem da će biti mnogo teže, ali nije bilo tako, bilo veoma dobro raspoređeno što se težine gradiva i stvari koje smo radili tiče. Naročito mi je dragoceno bilo to što sam kroz fond biblioteka imala pristup veoma savremenoj literaturi, što nije bio slučaj sa mojim studiranjem u Beogradu. Erfurt ima fenomenalnu univerzitetsku biblioteku koja radi do kasno u noć. Sve se knjige mogu veoma brzo nabaviti, veoma lako. Ostale stvari koje se tiču studiranja kao što su domen za studentski život i tako dalje, priznati da su veoma dobro uređeni. Ja sam bila dosta iznenađena načinom na koji sve to funkcioniše. Te 2 godine života u Nemačkoj zapravo se razvila jednu potpuno nezavisnu ličnost u smislu da da bih sada na bilo kom mestu mogla takođe, recimo, sama da živim i da radim, studiram ili šta god, što je svakako jedno veoma bitno životno iskustvo koje na drugi način verovatno ne bih mogla da radim. A što se tiče profesionalnog plana, ja sam prosto tamo studirala ono što ovde radim i šta je meni ovde najzanimljivije, znači odnos crkve i države u pretežno pravoslavnim zemljama, to je nekako suština onog što se izučava na katedri pravoslavnog hrišćanstva u Nemačkoj, odnosno u Erfurtu. Pročitala sam dosta zanimljivih tekstova, knjiga, teorija i sve to mogu ovde da primenjujem, naravno opet na nama svojstven način i na sebi svojstven način. Počela sam da obraćam pažnju na štednju struje, na životnu okolinu, što je jako bitno. Možda sam postala otvorenija, ako želim da iskažem svoje mišljenje. Mi nismo naučeni da odmah kažemo ono što mislimo. Na ličnom planu, meni je boravak bio super, ja sam to i želeo i uživao sam u tom periodu. Stekao sam, kažem, jako dobre prijatelje koji dan danas posećujem i koji posećuju mene, ali što se tiče profesionalnog plana, nažalost, ja do sad nisam imao neke puno koristi od tog mog boravka. Potencijali za budućnost su tu osigurani, tako da možda bude u budućnosti bilo veće koristi toga.